Marinko Rokvić preminuo iznenada nakon duge teške bolesti, a sad je otkriveno i koje su njegove poslednje reči bile. Pevač Marinko Rokvić iznenada je preminuo nakon duge teške bolesti, a njegova porodica i dalje zavijena u crno. Rokvić je sahranjen na novom bežanijskom groblju, pratnji prijatelja, kolega i porodice. Nije mu bilo lako da govori jer je bolest bila kao neman, ali je Marinko našao poslednji atom snage, započinje izvor skandala i dodaje. Zamolio ih je obojicu da ostanu skromni, složni i da se uvek nađu jedan drugom. Posebno ih je zamolio da brinu o majici i da svoj deci pričaju kako ih je deda voleo više od ičega na svetu. Naglasio im je da i sa polubratom ostanu uvek u dobrim odnosima jer krv nije voda, a na kraju svima ostaje samo porodica. Obojici se i zahvalio što su bili divni sinovi na koje je ponosan i što ga nikad nisu brukali i izneverili. Rekao im je da čuvaju svoje supruge i decu i da ih nauče da je porodica najvažnija. Zamolio ih je da mu oproste ako ih je nekad uvredio ili možda bio previše strog, pravdajući se da je to bilo iz najbolje namere. Nikola i Marko su jedva izdržali i nisu hteli pred njim ni suzu da puste, jer je i on bio nasmejan dok je trpeo najgore bolove, ali čim su izašli iz sobe gde je pevač ležao, jecali su bojica. Mnogo im je teško, mladi Marinko otišao, mogao je još da živi. Međutim, sudbina je surova, a život mora da ide dalje koliko god je teško, završava izvor.